Pozdrav kripto drugari, dobrodošli na kanal Kriptografije. Ja sam Sale i voleo bi danas da pričamo malo o trenutnim zbivanjima i dešavanjima na kripto pijaci. Pošto sad već 3 pune nedelje kako cene konstantno padaju, sa dosta ljudi u mom okruženju sam popričao malo isto koji se bave ovako sa kriptovalutama. Naročito ima dosta njih koji su nedavno tek počeli, nedavno su kupovali određene kriptovalute i oni su sada u debelom minusu. I sad mnogi su se uspaničili šta bi trebali da rade, da li treba možda prodati te coine čak i u minusu i tako dalje. Pa bi eto malo o tome da popričamo i usput ćemo pokazati kako se ja ponašam sad u ovoj situaciji, koje kriptovalute trenutno držim i šta planiram sa njima. Pa ću vam pokazati 1-2 waleta gde ih trenutno držim, stekujem. Pa eto da krenemo. Znači prvo bih vam pokazao Celsiusov wallet. To ja verujem da ste mnogi već i čuli za njega, možda neki od vas već i koriste. Meni se jako sviđa ovaj wallet jer ovdje ima dosta veliki izbor coina koji mogu da se stekuju i dosta dobri su procenti isto ponuđeni ovdje. Znači ja ovdje kod mene je trenutno ova suma svih coina koje sam ovdje uložio, znači skoro $35.000. I svaka pozicija je posebno, znači dosta je pregledno i svaku poziciju možete posebno da pogledate. Ima naravno i aplikacija za njega, za mobilni. Možda bi čak više rekao da je na mobilnom još preglednije. Ja ga uglavnom i na mobilnom koristim, ali sad ovdje vama da prikažem je ovako mnogo lakše. Pa ajde da vidimo, prva i najveća pozicija kod mene na ovom walletu je trenutno u Ethereumu. Nešto više od $13.000 se nalazi ovdje, tu piše i trenutna cena jednog Ethereuma, jel? Koliko sam do sada revarca dobio za njega i tako, koliko je procenat od celokupnog balansa, znači na walletu. I njegov, znači za Ethereum ovdje Celsius daje trenutno 5,35% kamate, to je na godišnjem nivou. Sad vidite ovdje imam 3,024 Ethereum, ova mu je trenutna vrednost i ovdje se vidi koliko procenata dobijam za njega. Sad što je još interesantno znati za ovaj wallet je to da vidite ovu opciju ovdje, sad trenutno kamatu dobijam u Celsiusovom coinu. Znači ovaj wallet ima i svoj coin, svoju kriptovalutu, Celsius se zove, evo ga ovdje možete vidjeti. Znači ja recimo uopšte nisam kupovao Celsius, ove coine, ali ipak imam ovdje 88, nešto komada, što iznosi $334. To znači da sam ja ovdje, što sam određene coine vezao na kamatu, u toj kamati dobijam te Celsius coine. Ali postoji opcija da recimo i za Ethereuma, ako bi ovo ovdje isključio, onda bi Ethereum kamatu dobio u Ethereumu. Ali onda bi dobio manji procenat. To je tako reći jedna, da kažemo, promocija za ovaj wallet, pošto oni imaju svoj coin Celsius. I njima se naravno više isplati ako mi našu kamatu primamo u Celsiusu, je tako? Zato oni onda daju veći procenat. Jer ovdje da bi isključio ovu opciju, da bi znači Ethereum dobio kamate u Ethereumu, onda bi imao svega oko 3%. To je znači skoro polovina od onoga što trenutno dobijam. Zato sam se odlučio kod Ethereuma da ga ostavim ovako da se kopa u Celsiusu. Znači reći ću reč kopanje sad, da bude jednostavnije, odnosno staking, ali razumete me vjerovatno o čemu pričam. Kod Cardana je već druga situacija, jer je svejedno da ga stavljam pod kamatu u Celsiusu ili u samom sebi, procenat je isti. 4.6 kada ga kopam i u Cardanu i 4.06 isto i u Celsiusu. Isto tako i u Polkadotu. Procenat je isti, pa onda po mom mišljenju, znači ja sam sad odlučio za to, da ovako neke određene kriptovalute koje jako volim i očekujem dosta od njih u budućnosti, onda bolje mi je da umnožavam njihov broj nego recimo od Celsiusa.
Mada i Celsiusov coin je jako dobar i on ima isto veliki potencijal, ubeđen sam u to za budućnost. Možemo čak i da pogledamo trenutno na CoinGecku gde se nalazi Celsius. Evo, 93. mesto zauzima trenutno u ukupnoj pijaci i ima markapitalizaciju $1,5 milijardu, tako da i ovo su već veoma ozbiljne sume koje se ovde vrte. Ali ja sam sad odlučio kod određenih kriptovaluta da oni sebe donose u kamati. Isto tako Ripple, Chainlink, Synthetix, evo vidite za Synthetix dobijate ovde oko 14%. Skoro 14% kamate, što je veoma, veoma dobro. Sve to naravno na godišnjem nivou, ali opet, mislim, ja ne znam za neke druge opcije da bi ovoliki procenat mogao da dobijem za moj uloženi novac. Pogotovo ne u bankama u posljednje vrijeme, je li tako? I naravno možete uraditi i tu opciju da kupite na nekoj berzi, kupite jedan određeni broj Celsiusovih coina i njih prebacite ovde na ovaj wallet. Ili ako imate što više Celsiusovih coina na ovom walletu, onda ćete i procente za ostale coine moći da povećate. Znači što veći procenat Celsiusovih coina su prisutni na ovom walletu, tako vam se povećavaju i procenti u kamatama za sve ostale kriptovalute. Što isto je jedna zanimljiva opcija, znači što da ne, Celsiusov coin je isto dobar i čak što više možda ću ja to uraditi, mada do sad se toliko nisam bavio sa time, meni je bilo samo bitno da moje trenutne kriptovalute negde ubacim, znači da ne stoje samo tako reći negde bez veze u praznu, nego već ako ih imam i držim ih na duže staze, onda da i dobijem za to neki procenat. Pošto već postoje takve mogućnosti, onda ja mislim da to treba iskoristiti. Recimo i na Binance-u isto držim nekolicinu coina. Evo baš se chart sam gledao malo pre za Bitcoin. Sinoć smo imali jedan uspon, jedno dobro podizanje, povećavanje. Ova velika crvena sveća ovde je bila u petak, kada se pojavila nova vest opet da u Južnoj Africi se pojavio novi virus, odnosno nova mutacija, pa su se sve berze, ne samo kripto berza, već i ostale deonice i sve su imali jedan iznenadni pad, tako reći, odjednom zbog te vesti. Znači to je samo čisto, sad neću reći da je fake news, ali na taj način prave paniku i onda mali investitori, obični ljudi kao i mi, koji naročito noviji, koji vide da cene padaju, pa se uplaše šta će se sad desiti, pa i oni počnu da prodaju. I tako vidite, možemo da se desi ovako veći pad odjednom. Ali preko vikenda se malo stabilizovalo i čak što više sinoć smo probili se opet na 57, preko 57.000. Tako da, ali kada pogledamo već 3 nedelje konstantno padamo i zbog toga su se mnogi ljudi uspaničili šta će sad biti, možda bull run gotov, ćemo sada krenemo na duže staze samo na dole. Pa ja ne bih rekao, ja verujem i dalje da ćemo sad uskoro doživjeti jedan paraboličan uspon. Znači neću da nagađam cene i tako, to nisam stručnjak za takve stvari, za grafikone, ali kao što sam vam prošli put rekao, pratim ja određene ljude koji to ozbiljno i duže vrijeme rade i oni su baš o tome pričali da je 53.000 i nešto zadnji otpor, zadnja granica, koja ako ne bude probijena na dole, onda možemo očekivati još nastavak, i to dobar nastavak bullruna u ovoj godini. Sad, igrom slučaja ili ne igrom slučaja, sve je to sad pitanje, ali baš se ovde odbila cena na gore i eto sad smo opet krenuli na pozitivnu stranu, sad vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati, ali uglavnom što je bitno po meni, iako sada cene sutra, preksutra ili za nedelju dana opet krenu dole, ako imate dobre kriptovalute, znači šta podrazumem pod dobrim kriptovalutama, da su to takvi projekti
koji iza sebe imaju dobre ljude, tako reći, dobar tim i koji imaju određenu tehnologiju koja se koristi za rješavanje određenih problema, nemojte prodavati. Naravno, ako razmišljate na duge staze, jer nema veze što je sad otišlo sve u minus, vi niste ništa izgubili sve dok ne prodate te kriptovalute. Tek kad prodate kriptovalute u minusu, što je po meni najgora odluka, tek onda možete reći, odnosno potvrditi da ste izgubili novac. Sve dok vi držite vaš broj kriptovaluta, cijena će kad tad otići ponovo gore. Jer ako samo pogledamo šta je Bitcoin posljednjih godina radio, evo samo da promenim na nedeljno. Evo pogledajte, mislim, naravno volatilno je to, uvek padaju pa se dižu cene i tako dalje, ali on se uvek povrati i uvek ode u veće visine. Tako da, naravno, ovo nije finansijski savjet, svako odlučuje za sebe, ali ja što radim, eto vidjeli ste, nisam ništa prodao. Iako, sad ću vam pokazati portfolio da vidite malo bolje koliko sam u minusu, odnosno u plusu sa određenim coinima. Ali po mom mišljenju najbolje što možemo uraditi je ulagati u dobre projekte i držati ih na duge staze. Jer to onda ćemo sigurno biti profitabilni. Što samo teo, eto, kratko da pokažem, ovdje na Binance-u isto imam par coina, jer ovdje sam našao isto dobre procente za staking. Da, znači evo imamo ovdje nešto BNB-a, to je Binance-ov coin, Matic, odnosno Polygon i VeChain. Znači na Binance-u imate isto jako puno opcija za svašta nešto, i za farmovanje, i za staking, možete ovdje i kredite dići u kriptovalutama i šta ja znam. Ja se toliko s time ne bavim, ja sam eto samo tu čisto stekao, odnosno vezao kamate. Sad ima tu različitih, ima fleksibilnih stakinga i fiksnih stakinga. Ja sam sad prebacio iz fiksnog u fleksibilni, tu su naravno manje kamate, ali je prednost tada bilo kad mogu da izvadim napolje. Znači u momentu 2 klika i ponovo mi je u spot ordinaciji. Kod fiksnog stakinga, znači imate opciju da ih stekujete na 30, 60 i 90 dana. Naravno, procenti su mnogo bolji, ali znači, u zavisnosti od toga na koji period ih stekujete, ne možete da ih dirate. Odnosno, možete ih izvaditi, naravno, trajaće možda 2-3 dana, ali morate da prvo to da zahtevate. Ali recimo, ako ste jedan coin vezali na 30 dana i vi ga izvadite posle 2 nedelje, odnosno pošaljete zahtev, jer to onda traje oko 2 dana dok ga ponovo dobijete te kriptovalute u svoj spot order. Znači, za ti 2 nedelje što ste dobili na kamatama, to se gubi. Znači, to je naravno negativna strana svega toga. Ali sve ima svoje pozitivne i negativne strane. Ja sam veoma zadovoljan i sa Binance-om, to je trenutno najveća i najsigurnija kripto berza. Naravno, najsigurnija koliko može sigurno da bude, ili ovdje, tako reći, nije vaše, jer vi ste ovdje uložili u jednu berzu koja pa bilo kad može da bude hakovana ili može da se desi neki problem i eto, ne možete da dođete možda do vaših kriptovaluta i tako to. Tako, najsigurnija opcija za držanje kriptovaluta bi bio Ledger, jeli? I o tome ću napraviti jedan video. Šta je to u stvari, mada verujem da mnogi od vas znate već za to. I naravno da se stekuju u svom valetu. Kao recimo Cardano, Solana, Polkadot i ozbiljni projekti imaju svoje valete. Gde je to sad malo komplikovanije objasniti na brzinu, ali ako bude interesovanja sa vaše strane za to, napravit ćemo i takav video gde možete u te određene projekte u svojim valetima da stekujete. Evo i ovdje na Binance-u imam trenutno $20,000. Tako da rasporedio sam na više strana, jer tražim uvijek gde su bolje kamate i gde je sigurnije. Znači uvijek uradim neku raspodelu da celokupni novac koji trenutno okrećem u kriptovalutama nikad ne držim sve na jednom mjestu, nego na više različitih mjesta, eto kao neka sigurnost. U slučaju da se negdje desi neki problem, onda da ne bude pogođen sav novac. Tako da, eto, to je tako neka strategija, tako da kažem, koja možda smanjuje rizik od gubitka. Tako i onda bi vam pokazao
portfolio, je li moj trenutan, znači celokupan portfolio što imam je sad, eto, skoro $79,000, što držim trenutno u kriptovalutama. I ovdje, znači, ovaj portfolio je ovdje na CoinGecko. To sam ja mislim već ostavio jedan link ispod videa prošli put. Ali ostavit ću i sada, naravno, nije problem. Tu možete da pratite trenutne cene, možete portfolio da namestite, imaju ovdje sve berze koje se trenutno koriste, znači evo, tu ima 11.236 različitih kriptovaluta. Ima to i još koja hiljada više, ali tu je toliko registrovano na ovoj stranici. Tu možete da vidite celokupnu markapitalizaciju, znači celokupne pijace i tako dalje. Znači veoma je detaljno, pregledno i treba malo naučiti kako se koristi, ali veoma je dobra stvar. I ovdje isto, morate samo da se prijavite, email adresa tamo vamo i onda koristite to kao svoj jedan akont. Tako. Sada ovdje, su poređani coin isto po vrednosti. Znači najveća vrednost je skroz gore, to je kod mene trenutno Solana. Znači sa njim imam najveći dobitak za sada. Evo vidite ovdje plus 352% od kad sam ga kupio. I ako kliknete na ovu strelicu vamo, onda možete detaljno da vidite kad sam kupio, za koliko para. Znači od početka, trenutna cena mu je $208. 16.388, to je trenutna cena, vrednost koju ja imam u ovom portfoliju. Znači ovih 78,67 komada Solane, to mu je sada trenutna vrednost. Ova vrednost ovdje 3.573 pokazuje za koliko para sam ja kupio tih 78, znači to je bilo 9. maja ove godine. Onda sam kupio 78 komada za 3.573. Ondašnja cena mu je bila $45,43 i ovoliko sam u profitu, znači u plusu 12.815, što iznosi u procentima skoro 360. Tu sam u veoma dobrom vremenu kupio, samo jednu, vidite ovdje samo jednu poziciju sam kupio i to držim od tada. I eto, veoma lijep profit sam napravio, jer tu je imao jedan paraboličan uspon, jel tako? Solana možemo baš i da pogledamo tačno kad se to desilo i kako. Grafikon, možemo na 180. Znači u avgustu je krenulo to, taj paraboličan uspon i od tada ide, tako reći, samo u jednom pravcu. Naravno ima sad ovih manjih padova ovdje, to je normalno, ali vidite kad bi povukli jednu liniju, on konstantno raste. Tako da sam veoma zadovoljan s ovim coin. Ovaj coin je isto, on je trenutno na 5. mestu, čini mi se. Sad ćemo da vidimo. Tako je, na 5. mestu je. I već ima preko 60 milijardi dolara kapitalizacije. Tako da ovaj coin isto je jedan od boljih projekata i ja sam ubeđen da će imati isto tako veliku budućnost. Mislim, već sad je napravio jedan paraboličan uspon. Šta će se desiti još za koju godinu, to ćemo da vidimo, ali ja verujem da će nas još prijatno iznenaditi. Tako, što je bila Solana. Imamo ovdje i VeChain, jel tako? Sa VeChainom sam trenutno u minusu, jer VeChain se dosta bori u zadnje vrijeme. Ali je isto jedan od omiljenih, znači meni omiljenih projekata. Evo ovdje vidite već, ovdje sam već više pozicija, znači više puta kupovao. Prve pozicije su bile krajem aprila, jel tako? Tu se vidi znači tačno datum, kad sam uzeo, za koliko para sam uzeo i da li je trenutno u minusu i plusu. Sad ove 4 pozicije su trenutno u minusu, a ove 3 sam, što sam kupio na, to kad je pijaca padala, to je ono posle, u početku maja, kad je već bio onaj veliki pad, od tada, tu sam kupio ovu poziciju na 0,9 centi i od tada je, naraslo. Sad je trenutno, ne znam, sad je na oko 11-12 centi, čini mi se. VeChain.
Sad ćemo ga, evo ga ovdje, 27. je, da, 0,11 centi. I on već ima skoro 8 milijardi. Bilo je to i više, naravno, samo ovi padovi su malo promijenili stanje. U sve u svemu, ovdje vidite sve ove pozicije koje su kupovane, na kojoj cijeni su kupovani, kako stoje trenutno, jeli, koji datumi su u pitanju, za koliko para je kupljeno i tako dalje. Tako da, meni se jako sviđa ova opcija kod CoinGecka za pravljanje portfolija. Jako je pregledno i jeli, čovjek može uvijek da prati situaciju, šta se dešava. I može, i onaj market cap je isto jako dobar, ali eto ja recimo to koristim na market cap na telefonu, a ovdje na laptopu koristim ovaj CoinGecko. Tako da eto VeChain, sa VeChainom se kao što sam rekao trenutno minus 26%, ali ja verujem da će sad u ovom zadnjem usponu, tako reći u ovom ciklusu, da napravi jedan paraboličan uspon i ovaj coin isto, pa ćemo imati profite i od toga. Šta imam još ovdje zanimljivo, evo Cardano, Polkadot, jeli? Vidimo Cardano, kako stojimo s Cardanom. Da, Cardano je još uvijek u plusu, tu sam uzeo dve pozicije, obe krajem aprila. I on je, Cardano se veoma dobro drži, čak što više kad su i bila padanja, velika padanja, on se najbolje držao još u usponu. Neki ga zovu malo ponekad kao usporeni ili dosadni coin, kriptovaluta, jeli, on napravi jedan paraboličan uspon, pa malo padne i onda jako dugo ide samo onako po strani, znači niti pada, zapravo niti se diže, znači onako stagnira. Ali zbog toga je on veoma stabilan coin. Ali on kad jednom dođe do toga da eksplodira, onda on stvarno napravi po više stotina procenata je u stanju odjednom da napravi. Tako da vredi, isplati se držati. To nikako, znači ko ima, znači moj savjet neki, mislim nije finansijski savjet, ali kako ja razmišljam, recimo Solana, VeChain, Cardano, Polkadot, Tron isto, Polygon, to su svi dobri coini, svi imaju veliku budućnost, dobru tehnologiju i dobar tim iza sebe. I ukoliko imate neke od ovih kriptovaluta, iako ste u minusu, znači po mom mišljenju nemojte prodavati, držite na duže staze, jer cijena će im se sigurno vratiti. Znači sad naravno svako zna svoje, kako stojite sa financijama i sve to, ali ako možete da držite pare, ako možete da izdržite psihički, da vidite da je trenutno u minusu i tako dalje, isplatit će vam se to držati, jer posle će cena ponovo da ode gore, to je 100% sigurno. Tako da evo imam tu još par, dobro, ove sam tu već izbacio, to je 0, do ovdje, ali do Chainlinka. To je tako moj neki portfolio sada, ne bi baš sad da vam se dosađam ovdje svaki posebno da pogledam kad sam kupovao i šta kako. U slučaju da imate neke takva interesovanja za to, napravit ću i takav jedan opširniji video koji coin, zašto sam kupio, kad sam kupio, zašto baš za toliko para i tako dalje. I šta planiram s njima, jeli? Mada, eto sad sam ukratko rekao da ja to držim na duže staze, jel tako? Sad, jeli, ovo je skoro 80.000, za nekog je to možda malo puno, za nekoga je to naravno malo, ali eto i ja kao jedan običan čovjek koji još uvijek idem na posao i radim, sam uspeo da ostvarim ovako nešto. Sad naravno, u početku sam i ja s manjim parama ulagao i polako gradio ovaj portfolio i sve to, ali pored toga sam radio određene pasivne projekte, isto koje se nalaze u ovom kripto svetu. I ti pasivni projekti su mi pomogli da ja sagradim u stvari ovakav jedan portfolio, jer ti pasivni projekti su nezavisni od trenutnih cena na pijaci, znači da li je pijaca u usponu ili u padu. Ti pasivni projekti konstantno donose svaki dan jednu određenu sumu, jeli? I od tih pasivnih projekata možete da kupujete coine ukoliko vas to interesuje i tako dalje, a možete samo i te pasivne projekte recimo da radite. Tako da
polako u sljedećim videima ću da pokažem i te neke projekte koje ja radim, pa ako budete imali interesovanja za to ili tako nešto, onda možemo napraviti za svaki jedan projekat posebne videe. Pa eto tako, onda ćemo to malo da počnemo u to da ulazimo. Trenutno stanje na pijaci, evo, veoma dobro izgleda, sve je zeleno. Volim ovu zelenu boju, kad je ovako sve zeleni. Ali sad USDT, BUSD, USDC su crveni, ali to je normalno, jer sad se oni troše, tako reći, jer s njima se kupuju uglavnom sve kriptovalute. A kada je obrnuto, kad su sve kriptovalute crvene, oni su zeleni, to je opet zato što kada recimo neko prodaje Bitcoin, uglavnom ga prodaje za USDT ili USDC, uglavnom za neki stablecoin, jeli? Ali mislim da sam o tome već pričao prošli put. Da vidimo malo Fear and Greed Index, pa još smo uvek u 33, što je dosta, juče smo bili Extreme Fear, ali sad smo već na 33, ali to je, jeli, to uvek ide unazad, evo vidite ovdje da za 7 sati će biti jedan refresh koji će da pokaže trenutnu situaciju, ovo je tako reći od jučerašnjeg, znači uvek jedan dan kasni rezultat ovdje, tako da kažem. Ali da, ovo je sasvim normalno, jer uvek kad padaju cene, znači kao što sam rekao, panika je, ljudi prodavaju, uglavnom ne znaju šta da rade, boje se da ulažu, a za to vreme, ali velike institucije, korporacije i milijarderi, oni naravno ulažu, jel. Warren Buffett ima jednu dobru izreku da, sad nemojte me držati tačno za reč, ali otprilike ovako nešto kaže da kada krv teče na ulici, odnosno to on misli na berze, naravno, kada krv teče, onda recimo tako, kad krv teče na berzama, onda treba da se kupuje. Jel tako, a kad su svi u nekoj euforiji, kada su svi očekuju velike uspone i sve to, kad su cene visoke, onda treba prodavati, naravno. To bi bila neka berzijska strategija od njega, jel tako. Sad možda nisam baš dobro preveo, ali u suštini se radi o tome. Može se naravno na internetu to i naći, siguran sam. I ja sam ga tamo negde čitao. Ovdje pratim i ovo je trenutno, da, dobro, to sad isteklo vreme. Inače pratim live Bitcoinov chart trenutno. Ima sa jedne strane u jednoj grupi koju sam učlanjen. Tamo oni, ti analitičari, izbacuju takve grafikone gdje su ucrtane tačne pozicije, otpori, padovi i tako dalje. I onda tamo možete da se prati šta se trenutno dešava, ko ima vremena i volje za takve stvari da sedi pred kompjuterom ceo dan. Ja bi imao volje, ali nemam vremena, tako da još uvijek i radim i imam tako neke privatne obaveze, tako da zato i dosta retko dolaze i videi, jel tako. Ali trudit ću se kasnije da bude to malo češće i ozbiljnije. Ali naravno pomoglo bi mi i to u slučaju da neko od vas traži možda neku temu, šta bi vas interesovalo, šta da obrađujemo. To bi, voleo bi da napravimo ovdje jednu grupicu, jedan community gdje bi mogli uzajamno da se pomažemo u kripto ili bilo čemu globalno u finansijskom svetu. To bi bila jedna dobra stvar, ovako malo nas par da se okupimo i da pomognemo jednom drugom kako možemo, s informacijama, sa znanjem i tako dalje. Inače ću ovako, sad mislio sam neke sljedeće videe da pravim polako o tim pasivnim projektima, što je za mene onako najinteresantnije od svega, jer kupovanje kriptovalute uglavnom špekulacija, mislim dobro na duge staze ako držite dobre projekte, kao što sam rekao, to će biti profitabilno, to je velika verovatnoća, ali ipak kada čovjek ima neke pasivne prihode, onda, barem ja sam onda mirniji, jer vidim da svaki dan dolazi jedna određena količina novca i onda mogu da raspolažem sa njime kako ja mislim, hoću, želim i tako dalje. No dobro, to bi bilo to za danas. Eto, tako malo kratko sam se javio da kažem šta ja mislim o ovim padovima i trenutnim zbivanjima i kako se ja ponašam, odnosno da li ja prodajem sad kriptovalute ili ne. Nadam se da vam je možda, malo, ako se neko uspaničio ili nije znao šta da radim, da sam eventualno mogao da vam pomognem na ovaj način.
Ukoliko imate neka pitanja ili bilo šta, ostavite u komentar ili možete da nam se pridružite i u Telegram grupi. Link ću isto ostaviti dole u opisu. I eto tako, onda želim vam prijatno veče, pa se čujemo i vidimo u jednom drugom sledećem videu. Pozdrav kripto drugari.